Ćao ljudi, evo me na Torniku, spremam se da vozim mass start downhill trku po crnoj stazi. Kao što vidite, ima mnogo snega, kanala, blata i raznih opasnosti. Biće zanimljivo, to sigurno. Pusti kočnice! Kaži nešto za kameru. Ova trka će biti najzajebanija trka u celom downhill prvenstvu u Srbiji. Zagrevanje. Spam. Alarma! Alarma! Korona trojna! 10 sekundi! Jes, gazi će me bosti, evo to! 5! Start! Thank you.
Пошли, ты падаем. Pobednik trke sa ove staze, Jakša Blagojević. Recite nam šta možete da nam kažete povodom vaše pobede danas. Pa bilo jako neočekivano, cilj mi je bio samo da preživim, a pobedio sam ne znam na koju foru. Šta da vam kažemo, na hrabri ste i to ćemo sad obelodanimo da kažemo od doba, ovo sad kad svi se boje virusa zatvaraju, mi smo ovde na planini, eto da im kažemo se, ne znam, to je naša neka, da kažemo, otporna sve ovo, znači što je... Viking! I šta sam još teo da kažem, ništa, to je to, sad ću... Ja vas vidim, blaždje!
najbolje. Da, imamo ljude, znači stvarno iz Ciklo, znači iz Crne Gore, iz Kotora, iz Niša, iz cijele Srbije, opet smo došli. Ja sam stvarno iznenađen sa odazivom, nas 22 takmičara, to je super, ono, znači, baš se zadovoljno. Treće mesto, znači, Bogdan. Ne, ali mislim tu je drugi, a tamo treći, mislim da si okrenuo, Pero. A ja ću imati čast, ono da vam taj medalje, hoća. Da, lijevo je drugi, desan treći. Hoća. Drugo mesto, iznenađenje na opštom radosti, znači ja mislim početnik, ono znači, Trahinja Ilić iz Požege, gdje je bravo. I prvo mesto je ono veše zaboravio. Ali ja sam stvarno zaboravio. Iz Niša klub Diabole. Diabola budući. Zvoli, ja što stavim na postelju. Ovo je zavrano.